Od 2010. ja sam po socijalен slučaj do 2017. godina. Od 2010. sami imam otkazano parno to. I mi dovađaše smetka 560-600 denara. Za 3 meseci mi pravata do 2017. ne plaća. Сега sam u penzija i mi blokirat, a ne plata mi blokirat smetkata. Za 3 meseca ja plaćam po 9800, 1/3 mi odbivat. I računajte, jedna godina ima 4 rati. Po 9800 koliko to isvađa? Cel život treba da se plaća. Ova država ne bila i neće bide. Da. A sam bil socijalен slučaj, sam zimal 1111 i 50 pari. Pa ko stignav do 2200 u penzije otida. Toliko. Računajte sega. Kako se žive? Treba sega i plaćam tije smetkice. Neka ne koristam parno. 600 denara tamo mi idat. Vi odbivate 1/3 od penzijata, vi odbivate povek? Da, mi odbivate. 1/3? Da, 1/3. Toliko. Zato narodu treba da se svesti. Treba sita da ispadne. Zašto mečkata igra kaj mene, a može utre i kaj komšijata će igra mečkata. Nije ne sme narod. Nije sme jedan prost narod. Ja bevo Bulgarija 2013. Strujata tamo što se pokači, cel narod ispadna. Duri i ambasadoru što beše u Bulgariji Aleksandar Jordanov i to je tamo go gledao. To je država, građanska država, a nije partijska. Dosta je to partijska.